Dobrodošli u pričanje balkanskih hugabugavica dok se neko ne nasmije, part 3, ja krećem prva. Kako se zove Nina koja spava u krevetu? Nina? Da, Slavina. Krevet Nina. Šta? Što znači krevet Nina? Pa posteljina na hrvatskom. Wow, pa kako sam ja dobro, okej. Šta Saša Matić kaže kada mi... Noć prekini sa Sašom, a ne, ja, Bože, ja ću se sad risim izlašila. Jer šta kaže kada mu ispričiš neku formu? Ne vidim formu. Ali ne, sad sam ga ja rekao, kad sam rekao, dobro, ajde, osjeti. Dođe Plavuša na kiosk i kaže, može, ja mogu kupiti jedna cigareta, i prodavačica kaže, ko je, i Plavuša kaže, ja sam. Zašto to, Plavuša? Okej, okay. Zašto se Saša Matić, na šta se Saša Matić prijavio?